A ovdje iskrvarite 100 miliona ovako, za 7 dana. Znam ja da to obične ljude ne interesuje, ne treba da ih interesuje. Ali mene interesuje, nas interesuje, država krvari. Ne može to da podnese, ne može to da izdrži. Znam ja neki koji su u mnogo lošijoj poziciji, baš ih briga kad će na more da idu iz nekih drugih zemalja. To je glavna briga. Samo vi na more. Samo vi na more. Pa će se kupati zimi. Samo ne znam u kojoj, hladnoj ili toploj vodi. Samo prethodnih 6-7 godina bio ukupno, čini mi se, 5 dana. Ići u Grčku ili u Tursku ili Egipat. Na odmor? Pa ne na odmor, nego na 3-4 dana. Onako, da. Mislite da će vam to biti dovoljno? Šta, 3-4 dana i suviše. A za koga nije dovoljno? Evo šta, da ležim, se čvarim na suncu 15 dana, da ne znam šta ću sa sobom. Šta radite 4. dan? Vježba je pisati matru. Šta radite 5. dan? Vježba je pisati matru. Pa 6. dan onda isto. Vježba je pisati matru. Šta radite 7. dan? Vježba je pisati matru. Ja kad slušam ove što govori, kaže da nedeljom ne treba da se radi, ne znam šta bi... A šta da radiš nedeljom? Šta da radiš nedeljom? Vježba je pisati matru. Sedim i čitam novine ceo dan. Ili kažu čitaj knjigu, počitam knjigu svaku noć. Šta mi treba cijela nedelja, čitam knjige. Boli me ruka, boli me noga, sve me boli. Vježba je pisati matru. Nimam dara, nimam auta, ne žene, nimam niti sina. Vježba je pizdati materina. Morao bi na fitness, a se mi lušta liter vina. Vježba je pizdati materina. Doma ležim na kauču, na Netflixu, serija je fina. Vježba je pizdati materina. Vsak dan maznem burger in redim se že k svina. Vježbaj pizdati materina. Vježbaj pizdati materina. Vježbaj pizdati materina. Boli me ruka i boli me noga i moj cijeli organizam. Vježbaj pizdati materina. Zakaj, a me zanima. Vježbaj pizdati materina. Ko grilam, pečem, kuham, dodam premalo rožmarina. Vježbaj pizdati materina. Vježbaj pizdati materina. Vježbaj pizdati materina. Ta prava seks mašina. Vježbaj pizdati materina. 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 Boli me ruka i boli me noga i moj cijeli organizam. Radiocentar vam sporoča, Dida Toni rad vas ima. Slušajte, ljudi moji, vježbajte pizdava materina. Čovjek se bori. Ja imam samo jednu stvar protiv koje sam uvek. A uvek će to biti slučaj. Ja ne mogu da razumem kad vama ostane, ne znam, 100 dana do izbora, a da vam stranački funkcioneri idu po 3 puta na različite odmore na po 7 i 10 dana. Ja to ne mogu da razumem. Iz vaše stranke, to nije, da? I iz moje stranke, a ovi drugi se neke prave mrtvi, bukvalno samo da prođe bilo kakva opasnost. Pa ko su ti ljudi? Ali niste im izgretali pažnju na to, čak i javno? I šta se događalo ljudi, posle? Pa ništa, onda umjesto da odu 3 put po 7 dana, odu jednom po 17 dana.
ali da skrate za dva dana sve to. Ali da sve to ostavite, to je negde normalan život. Ti ljudi su, ja sam to shvatio pošto ste i rekli na početku, pa čekajte, onda s vama nešto nije u redu. Ja sam shvatio zaista da sa mnom nešto nije u redu. Ovi su pisali u ovim Đilasovim novinama gde je Vučić proslavio Novu godinu. A znate na osnovu čega? Na osnovu toga što je neko od njih... Koga mislite? Pa kako se zove njegov direktno što mu kum drži? Ispravite me, direkt ili tako nešto. Direktno. Ja se tako zove. Već što se pravite naivni sad, kao ne znate, ne smete da izgovorite, plašite ga se ko nekad. Koga se plaši ko nekad? Ono što mu kum drži, dakle, oni kažu gde je Vučić slavio Novu godinu. Na osnovu čega su to izmišljali? Na osnovu toga što su videli Suzanu, neko od njih je video Suzanu u Madridu, neko od njih, naravno, visoko stojećih sa mnogo para što su opljačkali od države, pa su videli tamo, kaže, znate, a mora da je tu negde i Vučić. Dobro, gde ste vi bili? Ja bio sam u Beogradu sve vreme, nigde mrdnuo nisam. Dakle, a to normalno da ne idete na odmore? Izvinite, mislim, sad kad ste već učili u tu ličnu priču, zar je po zakonu da čovjek ide na odmor? Mislim, ne mislim ni da je normalno da sad ne odmorite i da se malo opustite i vratite se sveži. Za mene je to, imamo prethodnih 7 godina mnogo odmora. Ja ne razumem šta to znači, da vam iskreno kažem. Jel idete na odmore? Pa ne idem, odem na po 2-3 dana, ali ja ne idem na odmore zato što ja ne razumem šta to znači. Od čega se odmaram, od čega sam umoran. Dobro, i šta ćete sa tim ministrima što odmaraju? Ja živim za to, ja živim za to da radim, živim za to da budem angažovan. Vježbaj pizdati mater. Vježbaj pizdati materina. Vježbaj pizdati materina. Vježbaj pizdati materina. I danas nas svi pozivaju Crne Gore da idemo tamo na more, da će biti, da neće biti strogi uslovi na graničnim prelazima i tako dalje. A onda ljudi kada pročitaju ovakvu informaciju, prosto ljudi se neka biraju gde hoće da idu. Ako bude mogao da odem na 2-3 dana, pošto sam u prethodnih 6-7 godina bio ukupno, čini mi se, 5 dana, ići ću u Grčku ili u Tursku ili Egipat. Na odmor. Ne na odmor, nego na 3-4 dana. Da. Mislite da će vam to biti dovoljno? Šta, 3-4 dana nije dovoljno? A za koga nije dovoljno? Nego šta, da ležim, se čvarim na suncu 15 dana, da ne znam šta ću sa sobom. Šta radite 4. dan? Vježbaj, pizdati materina. Voli me ruka i voli me noga i moj cijeli organizam. Vježbaj, pizdati materina. Šta radite 5. dan? Pa 6. dan onda isto. Šta radite 7. dan? Ja kad slušam ove što govore, kaže da nedeljom ne treba da se radi, ne znam šta bi... A šta da radiš nedeljom? Šta da radiš nedeljom? Vježbaj, pizdati materina. Voli me ruka i voli me noga i moj cijeli organizam. Vježbaj, pizdati materina. Sedim i čitam novine ceo dan. Ili kažu čite knjigu, počitam knjigu svaku noć. Šta mi treba cijela nedelja, čitam knjige. Čovjek je stvoren da radi, a ne da sedi i da leži. Pre 15 dana da ležem na suncu. Pa dobro, ali da se odmori malo da bi mogo bolje da radi posle. Ne znam šta to znači, čovjek koji je potrebno da se odmori 5-6 sati, 7 sati u zavisnosti od zdravstvenog stanja, visine krvnog pritiska, svega drugog, a nije mu potrebno 15 dana. Nikom nije potrebno 15 dana.